dobar tim je uvek spreman da uradi sve za svakog svog igrača. Jer će svako od igrača uvek učiniti sve za tim. A ključ uspešnog tima je u dobroj komunikaciji. Zato smo izabrali VIP. A najbolji tim vam sada donosi nove, najbolje postpaid tarife sa duplo više besplatnih minuta. VIP. Tvoje reči vrede više.